U Srbiji je u protekla 24 časa testirano 9858 osoba, od kojih je 295 pozitivno na koronavirus. U protekla 24 časa preminulo je 9 osoba. Na respiratoru se trenutno nalaze 132 pacijenta. Broj aktivnih slučajeva u našoj zemlji je 3315, dok je ukupan broj registrovanih slučajeva 27033. U Srbiji je od posledica koronavirusa, prema zvaničnim podacima, preminulo 614 osoba. Za epidemiološku situaciju u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu može se reći da je trenutno pod kontrolom, izjavio je koordinator regionalnog COVID centra opšte bolnice u Novom Pazaru Mirsa Đerlek i dodao da to pokazuju epidemiološki podaci u poslednjih nekoliko dana. Sa druge strane, situacija u Preševu i Bujanovcu je ozbiljna, kaže epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tijodorović. Dobar deo te situacije je van kontrole jer se nema potpuni uvid o obolelim i zaraženim među stanovništvom. Oni se leče često u privatnim ambulantama i na Kosovo i Metohiji, gde se takođe obraćaju u zdravstvenom sistemu. Onda se tu kasni i onda se ti pacijenti jave sa teškom kliničkom slikom u bolnici u Vranju, kao i u klinički centar Niš i u specijalnu bolnicu u Surdulici, izjavio je Tijodorović za RTS. Epidemiolog Predrag Kon je povodom početka naredne školske godine rekao da postoji predlog da se nastava organizuje u školama tako što bi učenici od prvog do četvrtog razreda imali po 4 časa dnevno od 30 do 35 minuta, uz odmor između časova od po 20 minuta sa dezinfekcijom, uz to da bude samo do 15 učenika po odeljenju. On je rekao da će se najverovatnije ostaviti školama da pojedinačno u skladu sa mogućnostima i potrebama organizuju nastavu. Nošenje maski je predlog, to ima smisla kada se ustane i ide napolje, rekao je Kon i dodao da ako ima po 15 učenika u odeljenju, to obezbeđuje distancu i nije potrebno nošenje maski u učionicama za vreme trajanja nastave. U svetu je od početka pandemije zabeleženo više od 18,7 miliona slučajeva zaraze koronavirusom, a od posledica zaraze preminulo je preko 700.000 ljudi. Oporavilo se skoro 12 miliona. Najviše zaraženih i preminulih ima u Sjedinjenim Državama, sa brojkom inficiranih koja se bliži 5 miliona, a veliki broj zaraženih svakodnevno se beleži i u Brazilu i Indiji. Proslave Dana nezavisnosti 4. jula, maturske zabave, venčanje bez maski, prepuni kafe i barovi. Razlozi su zbog kojih u Sjedinjenim Državama ima više od 160.000 smrtnih slučajeva, što je najviše u svetu, uz brzo približavanje i skakanju sa svih tabela sa 5 miliona potvrđenih infekcija, što je takođe najviše. Mnogi Amerikanci odupirali su se korišćenju maski i socijalnom distanciranju, nazivajući takve mere preterivanjem i kršenjem svoje slobode. Stručnjaci za javno zdravstvo kažu da je problem uvećan zbunjujućim i nedoslednim uputstvima političara i pravim krpežom mera raznih nivoa vlasti, od okružnih do saveznih, prenosi Associated Press. Prošle nedelje Latinska Amerika postala je region sa najvećim brojem zaraženih, a ove je premašila Evropu i postala oblast sa najviše umrlih od koronavirusa u svetu. Prema podacima Reutersa, u Latinskoj Americi registrovano je više od 206.000 preminulih, što čini oko 30% ukupnih žrtava ove zaraze u svetu. Epidemijom je najpogođeniji Brazil, gde je do utorka preminulo 95.819 ljudi, a sledi Meksiko sa 48.869. Širenje pandemije ubrzava se i u Kolumbiji, Peru, Argentini i Boliviji. U Rusiji su u poslednja 24 sata registrovana 5204 nova slučaja, preminulo je 139 osoba. Sa ukupno 866.627 zaraženih, Rusija je četvrta zemlja na svetu po broju slučajeva koronavirusa. U našem neposrednom okruženju najveće brojke novoinficiranih beleži Rumunija. U susednoj zemlji je u poslednja 24 sata zabeleženo 1309 novih slučajeva, a preminula je 41 osoba, saopštila je radna grupa za borbu protiv koronavirusa.
Broj zaraženih koronavirusom u Španiji premašio je psihološku granicu od 300.000, dok regionalne vlade pokušavaju da suzbiju oko 500 žarišta širom zemlje. Prema poslednjim podacima, potvrđeno je 1178 novih slučajeva, pa je ukupan broj obolelih od početka pandemije dostigao cifru od 302.814. U odnosu na period od pre nekoliko nedelja, značajno je povoljnija situacija po pitanju smrtnih ishoda, s obzirom da su za nedelju dana preminule 34 osobe, čime je ukupni broj žrtava porastao na skoro 28.500. Kompanija Novavax saopštila je da je njena eksperimentalna vakcina proizvela antitela protiv koronavirusa. Prema podacima malog kliničkog ispitivanja u ranoj fazi, čini se da je vakcina bezbedna za upotrebu. Kompanija za biotehnologiju sa sedištem u Marylandu navela je da je njen kandidat za vakcinu proizveo više nivoja antitela kod zdravih dobrovoljaca nakon dve doze od onih koji su pronađeni kod pacijenata koji su prelažili COVID-19, prenosi Reuters. Dodatak supstance stvorene da pojača imunni odgovor tela pojačao je efekat vakcine, saopštila je kompanija. Direktor istraživanja Gregory Glenn rekao je za britansku agenciju da će kompanija uskoro početi mnogo veća klinička ispitivanja u kasnoj fazi i potencijalno bi mogla da prikupi dovoljno podataka da dobije odobrenja za registraciju već u decembru. Novavax je od američke vlade dobio 1,6 milijardi dolara za razvoj vakcine protiv COVID-19.